Dobar dan i dobrodošli u školu Rajak. U ovoj video lekciji, nakon sabiranja koje smo radili prethodno, i treba da naučimo kako da oduzimamo uglove ako su oni dati u svojim merama, dakle da oduzimamo uglove ako su oni dati pomoću stepena minuta, odnosno sekundi. Idemo odmah na zadatke. Dati su uglovi alfa i beta, odrediti alfa minus beta. Dakle, kao i u prethodnoj lekciji, započet ćemo priču o oduzimanju na neki najjednostavniji način. Imamo alfa minus beta, treba da oduzmemo 78 stepeni i 31 stepen, možemo da potpišemo 78 stepeni, 31 stepen, oduzmemo 8 minus 1 je 7, 7 minus 3 je 4, dakle vrednost ove razlike je 47 stepeni. Slično u zadatku pod B, traži se alfa minus beta, oduzet ćemo 126 stepeni i 49 stepeni, potpisat ćemo 49 stepeni, oduzimanje, vrednost ove razlike je 77 stepeni. Radimo isto, u zadatku pod A imamo alfa minus beta, napisat ćemo 129 stepeni 47 minuta, minus 78 stepeni i 29 minuta. Potpisat ćemo ponovo 129 stepeni 47 minuta, opet stepene ispod stepena, minuta ispod minuta. 47 minus 29 je 18 minuta, 9 minus 8 je 1, 12 minus 7 je 5, dakle vrednost ove razlike je 51 stepen i 18 minuta. E sad, zaradimo zadatak pod B, ovde ćemo morati da pozajemljujemo. Imamo alfa minus beta, hajde još jednom da napišemo detaljno, 113 stepeni, 12 minuta, minus 56 stepeni i 39 minuta. Da potpišemo, 113 stepeni, 12 minuta, minus 56 stepeni, 39 minuta. Ovde imamo situaciju da nam je broj minuta kod umanjenika manji nego broj minuta kod umanjioca. To moramo onda da uradimo na sledeći način. Pozajmit ćemo jedan stepen. Kada odavde uzmemo jedan stepen, ostane 112 stepeni. Taj jedan stepen ćemo pretvoriti u 60 minuta i dodati na ovih 12 minuta, dakle dodajemo na 12 minuta 60 minuta i dobijemo 72 minuta. I sada možemo da oduzmemo minute i minute, stepene i stepene, 2 minus 9 odnosno 12 minus 9, 3, ovde nije 7, nego je 6, 6 minus 3 je 3, 112 minus 56 je 56 i dobijamo da je vrednost ove razlike 56 stepeni i 33 minuta. Ovo će nam biti jako bitno, ovo pozajmljivanje prilikom oduzimanja, to ćemo raditi i kada pozajmljujemo stepene i kada pozajmljujemo minute kada je to potrebno za sekunde, ali o tom potom, hajde da imamo sledeći zadatak. Imamo zadatak, ponovo, data su dva ugla alfa i beta, odrediti alfa minus beta ako je ovo što piše. Idemo odmah zadatak pod A, alfa minus beta se traži, nećemo sad pisati detaljno, odmah ćemo da potpisujemo. 71 stepen, 32 minuta, 42 sekunde, minus 45 stepeni, 16 minuta i 29 sekundi. Ovde je sve podešeno, ovde nemamo šta da pozajemljujemo. 42 minus 29 je 13, 32 minus 16 je 16 i 71 minus 45 je 26 stepeni, dakle prednost ove razlike je 26 stepeni, 16 minuta i 13 sekundi. Zadatak pod B, ponovo se traži alfa minus beta, ovde ćemo morati da pozajmljujemo. Dakle, 96 stepeni, 35 minuta, 37 sekundi, minus 82 stepena, 19 minuta i 44 sekunde. Imamo problem sa sekundama. Dakle, imamo manje sekundi u umanjeniku nego u umanjiocu. To znači da moramo da pozajmljujemo. Pozajmit ćemo od 35 minuta, pozajmit ćemo 1 minut. Ovde ostanu 34 minuta. Onaj 1 minut, dakle, 1 minut, znamo da iznosi 60 sekundi, tih 60 sekundi ćemo dodati novih 37 i imat ćemo 97 sekundi i sad ćemo oduzeti 97 minus 44 je 53 sekunde, 34 minus 19 je
15 minuta i 96 minus 82 je 14 stepeni, dakle 14 stepeni, 15 minuta i 53 sekunde. Sličnu zadatku pod V, s tim što ćemo morati tu, činim se, dva puta da pozajmljujemo. Sad ćemo da napišemo 78 stepeni, 46 minuta, 39 sekundi, minus 55 stepeni, 55 minuta, 55 sekundi. E sad, opet imamo problem sa sekundama, prvo krećemo uvek od sekundi. 39 sekundi, 55 sekundi, dakle, treba da pozajmljujemo, pozajmit ćemo jednu minutu, ostaće nam 45 minuta, dodat ćemo 60 na ovih 39 i dobit ćemo 99 sekundi. Međutim, sad imamo problem i sa minutima. Pozajmit ćemo jedan stepen, ostaće 77 stepeni, taj jedan stepen, njegovih zapravo 60 minuta ćemo dodati na ovih 45 i dobit ćemo 105 minuta. I sad oduzimamo 99 minus 55 je 44 sekunde, 105 minus 55 je 50 minuta i 77 minus 55 su 22 stepena. I dobijamo 22 stepena, 50 minuta, 44 sekunde. I ostane mi zadatak pod G. Opet imamo oduzimanje, s tim što ovde imamo karakteristično da ugao alfa nije dat pomoću minuta, nego samo ima stepene i sekunde. Sad ćemo vidjeti kako ćemo to oduzimati. 111 stepeni, ostavit ćemo prostor za minute i 39 sekundi. Minus ugao beta je 40 stepeni, 40 minuta i 40 sekundi. Opet imamo problem. Ne možemo da oduzmemo ni minute ni sekunde. Pozajmit ćemo jedan stepen, ostaće 110 stepeni i ovde ćemo napraviti 60 minuta. A onda ćemo od tih 60 minuta pozajmiti jedan minut, ostaće 59 minuta i taj jedan minut ćemo pretvoriti u 60 sekundi, a to nam je onda ukupno 99 sekundi. I sada nam je sve podešeno, možemo da oduzmemo 99 minus 40 je 59, 59 minus 40 je 19 minuta i 110 minus 40 je 70 stepeni, dakle alfa minus beta u ovom zadatku je 70 stepeni, 19 minuta i 59 sekundi. Toliko za ovu video lekciju. U sledećoj video lekciji pokušat ćemo da uradimo istovremeno i sabiranje i oduzimanje, da imamo malo komplikovanije izraze koje treba da uradimo. Naučili smo i da množimo i da delimo, što znači da ćemo u sledećem času se potruditi da celu priču o sabiranju, oduzimanju, množenju, deljenju uobličimo u jedan izraz. Do tada, prijetno!